Britney, hajde da skinemo poklopce. To je iPhone. Wow, baš nam se posrećilo. Cool. Kako je lep. Moram odmah zapaliti selfie. Hej, zašto ekran ne radi? Pa to je čokoladni iPhone. Sad ću ga probati. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se moj telefon, iako nije pravi. Wow, blago tebi. Hoću ja da probam. Julie, šta čekaš? Digni svoj poklopac. Jao, tačno. Možda sam i ja dobila čokoladni iPhone. Ne, to je bolelo. Britney, prestani da mi se smiješ. Ni moj iPhone nije loš. Oho, vidi. Uključila sam aplikaciju i sad mi u telefonu pliva čokolada. Cool. Wow! Ovo stvarno radi. Baš ukusno. Upravo sam popila čokoladni sirup direktno iz telefona. Wow, super. Šta još ima ovdje? Imam još jednu aplikaciju sa Skittles bombonama. Sad ću i njih probati. Da, to je neverovatno. Što? Ne mogu da verujem. Julie, mogu li ja da probam, molim te? Pa dobro, probaj. Baš ti hvala. Hej, na mene je pala samo jedna bombona. Tako mala, ozbiljno. Želim više. Hej, prestani da se smeješ, Julie. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Jao, baš je nezgodno ispalo. Evo još bombona. Sad ću ih skupiti i dati svojoj drugarici. Britney, posluži se. Baš ti hvala, Julie. Baš si dobra. Hajde da otvorimo poklopce jedna drugoj. To je lizalica. Cool. Da, sad ću je probati. Wow, baš je velika. Da, i moja isto. Čekaj, došla mi ideja. Pošto oba imamo lizalice, hajde da se takmičimo koja brže pojede. 3, 2, 1, krećemo! Pobedit ću. Moja lizalica je tako ukusna. Čekajte, pa to nije karamela? Tačno, imam čokoladnu lizalicu. Da, sigurno ću biti brža od Julie. Kako je Britney? Oho, dobila je čokoladu? Ne, brže će je pojesti. Moja lizalica se ne može gristi. Šta da radim? Nemam mnogo vremena. Jo, jezik mi je već pocrveneo. Treba smisliti nešto. Tačno, uzet ću čekić i izmrviti lizalicu. I... eto ti! Da, tako je. Sada mogu to sve brzo pojesti. Gotovo. Krećem. Šta? Već? Moram se ubrzati. Posljednji komad i... završila sam. Ja sam brža. Pobedila sam. Mogu li ja biti prva? Super. Šta je to? Pa to je prsten. Cool. Baš je lep. I odgovara mi. Čekajte. Sladak je. Probat ću. Da, dobila sam čokoladni prsten. Ekstra. Što? Britney tako privlačno jede. Hoću ja? Tačno. Treba pogledati šta je ispod mog poklopca. I kod mene je prsten. Kako lepo sijaje ovaj dijamant. Cool. Čekajte, ali šta će mi pravi prsten kad ga ne mogu pojesti? Šta da radim sa njim? Tačno. Britney, možda hoćeš da se zameniš sa mnom? Ne, neću. Očekivala sam to. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati svoje prijatelje. Halo, možete li doći odmah? Čekam. Evo vas. Ćao, drugari. Britney upoznaje moje prijatelje. Draguljar i prodavač slatkiša. Moja ideja je jednostavna. Prodaću prsten Draguljaru, majku. Moram ga pregledati. Neverovatno. Pa to je zaista pravi dijamant. Ne mogu da verujem. Julie, uzimam taj prsten. Uzmi pare. Wow, sad ću dati sve pare Nicole. Izvoli. Trenutak, imaš dovoljno za kutiju čokoladnih prstenja. Izvoli. Wow, ne mogu da verujem. Otvaram. Wow,
čokolade? Blago meni. To je bio odličan plan. Oho, a ja imam samo jedan prsten. Nudila sam ti da se zamenimo. Kasno je sad. Hajde da odlučimo ko će prvi skinuti poklopac. Obe makaze. Okej, otvorit ćemo zajedno. Wow, pa to je čokolada. I kod tebe isto? Hajde da probamo. Hajde, obožavam čokoladu. Joj, to nije čokolada. Previše je tvrda. Julie, vidi šta je kod tebe. Dobro. Oho, pa to nije čokolada, nego paleta sa senkama. Jestivim senkama. O, da, to je prelepo. Jao, blago tebi. O, i ja bih htjela da probam. Da, to je nevjerovatno ukusno. Pojela sam poklopac, a sad ću probati senke. O, da, to je divno. I ukus je dobar, sviđa mi se. O, vidi, sad su mi zubi šareni. Da, izgledaš baš smešno. Ostalo je pojesti još malo. Je li to četkica? Probat ću je. Wow, baš je ukusna. I drugi deo palete. Britney, šta je? Hoćeš da probaš moju paletu? E pa ne, neću ti dati. Previše je ukusna. Jao, o, pa ja imam pravu paletu. To znači da se mogu lepo našminkati. O, da, bit ću nerealno lepa. Još malo. Da, završila sam. Baš sam lepa. Zar ne, Julie? Wow, tvoj make-up je zaista prelep. Hoću i ja. Britney, možeš i mene da našminkaš, molim te? Nema problema, sad ću. U stvari ću se osvetiti ovoj cici. Bićeš mnogo lepa, Julie, obećavam ti. Gotovo, možeš se pogledati. Šta? Britney, šta si uradila? Izgledam užasno. To uopšte nije smešno. Naljutila sam se. Juhu, imam sok Huba Buba. Ja imam 10 flaša. Oho, nikad nisam vidjela toliko Huba Bube. Blago meni. Mogu li ja prva probati to? Hvala, prijatelji. Jedva čekam da napravim butljaj. Hej, u čemu je stvar? Zašto se sok ne sipa? Jasno. To je žele. Treba ga istisnuti. Izgleda baš ukusno. Mnogo mi se sviđa. Oho, cool. Da, to je prelepo. Izgleda da je tamo ostalo još malo. O ne, jezik mi se zaglavio u grlu. Ne mogu ga izvaditi. U pomoć. Dan, pomozi mi. Sad ću. Phoebe, jesi u redu? Jesam. Sad ću pokušati da naduvam veliki balon. Pa nije ispao baš velik, ali sam svakako zadovoljna. To je baš cool. Jao, izvinite, slučajno sam. Sad je moj red da probam žele. Imam odličnu ideju kako da skinem sve poklopce. A sad ću uzeti veliki levak koji će mi pomoći da pijem žele iz svih flaša odjednom. Zar to nije genijalno? Sad su mi usta puna žvake i mogu naduvati balon za Phoebe. Oho, baš je veliki, svaka čast, Dan. Balon je pukao i sad mi je sva žvaka na licu. Ups, ali dalje slatka. Jao, fuj, Dan. Jane, ostala si samo ti. Konačno, jedva čekam da probam svoj žele. Wow, to je prelepo. To će dugo trajati. To je to, završila sam. Jao, ali to su bile samo 2 flaše. Drugari, hoćete mi pomoći? Naravno, rado ćemo. Uzet ćemo flaše i sipati je u usta. O, da, to je ekstra. Kako zabavno. Jane, presmešna si. Hvala, prijatelji, to je bilo super. A sad je vreme da naduvam balon od žvake. Jane, stani! Gdje ćeš? Jao, ispustio sam je. Pa dobro, neka se provoza.
O ne, ljuta paprika. A ja sam dobio 10 puta više. Nemojte mi reći da moram pojesti to. Ne boj se, Phoebe, mi smo tu. Jane, hoćeš ti da počneš? Okej, pokušat ću da je pojedem. Ali jako se plašim. A ne mogu. Šta? Odakle tu? Neću jesti. Kako je to moguće? Baš smešno? To uopšte nije smešno. Okej, probat ću malo, a vidjet ćemo šta će biti. Jao, sve mi gori ustima. Sad ću pući. Dobro, što ovdje ima led? Kakvo olakšanje. Dan, sad ti, hajde. Nema šanse, možda Phoebe. Sad će ti Phoebe pomoći. Hajde, otvori usta. Ne, nemojte. Odvratno. Sve mi gori ustima. Jadan, hitno mu treba pomoć. Dan, imam akvarijum. Stavi glavu unutra. O, da. Kako prija. Jao, to je ribica. Hvala, devojke. Da ni vas ne bih preživeo. Uzmi peškir, Dajveru. Hvala, Phoebe. Želim sreću. Ne, samo ne to. Ma ne boj se, ja sam uspeo, znači možeš i ti to. Strašno mi je čak i da gledam u to. Okej, moram biti hrabra. O ne, kakav užas. Jao, kako to radi? Postaje mi vruće. O ne, sva koža mi gori. Ne mogu više. U pomoć. Jane, uzmi vatrogasno trevo. Moramo hitno ugasiti požar i spasiti Phoebe. Gotovo, prestanite. Ugasili ste me već. Wednesday, u pomoć. Ćao, komšinice, šta radiš? Izvini za haos. Dosta. Izgleda da je u redu, baci kocku. O da, obožavam kolu. Oho, koliko limenka ima ovdje. Jao. Da, zamislite, dobila sam 100 limenka kole. Nevjerovatno. Jane, hoćeš da počneš? Vrlo rado. Ej, zašto se ne otvara? Hajde, sad ću to otvoriti. Kako tvrdoglava limenka. Jao. Ideja. Treba uzeti čekić. Sigurno će mi pomoći da otvorim limenku. Da, uspelo je. Otpiću barem gutljaj. O, da, prelepo. Šteta što sam imala tako malo. Dan, hoćeš da ti dam čekić? Hajde, joj! Zašto mi nisi rekla da je tako težak? Izvini, kako ćeš ti otvoriti limenke? Znam. Treba poređati sve limenke. Tako će mi biti lakše da ih otvorim. Gledajte. Još malo. Gotovo. A sad će mi trebati slamke. Da, tako je. Šta to radi? Ne znam. To je to. Napravio sam jednu veliku slamku i sada mogu popiti svu kolu odjednom. To je super. Bravo, odlično si smislio to. I u čemu stvar? Izgleda da je to sve. Šteta. Joj, izvinjavam se. To je bilo baš smešno. Konačno je stigao moj red da pijem kolu. I ja već imam dobru ideju. Gledajte šta ću. Sipat ću svu kolu u veliku čašu da ne bih pravila pauze. O da, moja super velika kola je spremna. Jedva čekam da napravim gutljaj. O da, to je nevjerovatno. Kakav užitak. Jao, ali izgleda da će sada biti nešto. Ups, jesi li dobro? Oh my god. Wow. Obožavam Twix. I drago mi je što ću ga prvo probati. Skinut ću pakovanje. Hej, možeš da paziš malo. Izvini, Dan, nisam te primetila. Ovi štapići su kao pravi mačevi. A što ih ne bih isekla motornom testerom? Mamice! Ja sam dobro smislila to.
odlično ide. Pazi malo, sve leti u nas. Napravit ću par komada i još par. Da, savršeno. Sad imam 10 čokoladica Twix kao i Dan. Ups. Da, Phoebe, ups. Kako nezgodno je spalo. Dobro, ne mogu više da čekam. Jedva čekam da probam svoje čokoladice. O, da, drugari, to je predobro. Ja sam završila. Ko je sledeći? Ja sam. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Cool. Znam, a sad ću probati. Wow, u pravu si, Phoebe, to je prelepo. Oduševljena sam. O, dobila sam genijalnu ideju. Stavit ću štapić u vruće mleko i dobiti čokoladni koktel. Da, to je divno. A sad ću probati. O, da, najbolja kombinacija na svijetu. Nemojte me tako gledati. Nastavi. Okej, nema problema. Prvo treba skinuti pakovanje. Da, tako je. Jeste vidjeli to, devojke? Ja sam genije. A još sam smislio kako da pojedem sve to. Treba će mi lopatica i Nutella. Hvala, prijatelji. Sad imam sve potrebno da oborim rekord i izgradim najveću kulu od čokolade. Uzet ću štapić i razmazati Nutellu lopaticom. Da, tako je. Wow, super! Jao, hoću i ja tako. A šta ću ti, merdevine? Da bih nastavio kulu. Misliš li isto što ja? Da, hajde da probamo kulu dok nas Dan ne vidi. Ne, nemojte! Slomit ćete mi kulu! Jesi živ? Valjda jesam. U kacigi sam kao pravi graditelj. I ostalo mi je još pola kule. Moram je brzo probati. Devojke, poslušajte se. Jao. Gde smo to mi? Izgleda da su nas zatvorili. I posmatraju nas. Hej, pustite nas! Sad ću vas srediti. Ne brinite, nećete nigde pobeći od mene. To ćemo još vidjeti. Wednesday, imaš li neke ideje? Reci. Možemo pokušati pobeći kroz ventilaciju. Moramo se smiriti. Nećemo nikad izaći odavde. Umrećemo ovde. Smiri se. Hajde da otvorimo bravu. Lako reći, a gde je ključ? Vidi, Wednesday. Pas ima ključ. Zdrava dušo. Treba nam ključ. Polako, nemoj se ujedati. Jao. Ne, to nije dobra ideja. Šta da smislim? Hajde, razmisli. Imaš li ti neke ideje, kosture? Enid, smislila sam plan bekstva. Moraš skrenuti pažnju čuvaru. Aha, važi. Da, razumela sam. Hej, ljudi! Ćao! Kako je smešna. Padam. Joj. Wednesday, koliko još? Hajde, požuri. Druže, hoćeš mi dati malo koščica? Da, može. Bravo, Wednesday. Hej, prijatelju, imamo lepe koščice za tebe. Ne boj se, častit ćemo te. Odlično. Dok pas ne vidi, uzet ćemo ključ i otvoriti bravu. Svaka čast. Pa, hajde da probamo. Šta je to? Jao, Enid, daj meni to. Tako je. Wow, bravo, Wednesday. Samo hajde prvo da skinemo uniformu, da ne izgledamo kao zatvorenici. Super! Ne razumem. U čemu je stvar? Gde su nastali? Bežimo? Pa to je bekstvo iz zatvora. Alarm! Imamo 2 begunca.
Moramo ih uhvatiti. Jao! Otkrili su nas! Mamice! Hej, stani! Okay. Oho, Wednesday, vidi, to je mapa! Super! Hajmo brže! Stani! Ojoj, svuda su laseri! Čekaj, znam šta nam može pomoći. Wow! Cool! Nice. Odličan posao, Wednesday! Yes. Možeš računati na mene? Spretno ću proći pored svih ovih lasera i isključiti ih. Tako je. Polako. Da, odlično. Gotovo. Wednesday, jesi već ovdje? Hajde da pogledamo mapu, da vidimo gde je izlaz. O, izgleda da sam ogladnila. Hoćemo skrenuti u kafić? Molim te. Okej, slažem se. I ja bih pojela nešto. Ha, evo vas. Šta? Kako su prošli kroz laseri? Jau, treba isključiti alarm. Stop. Gotovo. Dakle, uhvatit ću vas, obećavam. Niko neće pobeći od mene. Mislim da znam gde ih treba tražiti. Stigli smo. Izgleda da nas nisu primetili. Odlično. A vreme je da pojedemo nešto lepo. O, vidi, kaša. Izgleda odvratno. Neću ni probati to. Jao, izgleda da je ova kašika beskorisna. Nema veze, ješću ovako. Uj, odvratno. Ova kaša je tako suva i ružna. Bje. Čekaj, razmišljam. O, a šta misliš o ovoj ventilaciji? Hajde da vidimo. O, imamo čak i nožić da je otvorimo. Daj mi to. Bravo, Enid. O ne, izgleda da nas već traže. Hajde što brže da se sakrijemo. Ali gde? O, da li ću stati ovde? Da, a mislim da hoću. Super! A ja ću se sakriti ovde. Aha, jeste mislili da pobegnete od mene. Pa nećete uspeti. Osjećam da ste negde tu. Naći ću vas. Mamice, tako je blizu. Čula sam nekoga. O, je li to kaša? Ceo dan nisam ništa jela. Znate, ipak ću odbiti ovo jelo. Treba je baciti. Dakle, izgleda da devojka nema ovde. Potražit ću ih na drugom mestu. Jao, odvratno. Je li otišla? Wednesday, jesi dobro? Ja sam sva u pasti. Užas. A vreme je da idemo odavde. Pobeći ćemo kroz ventilaciju. Sad čekaj. Gotovo. Hajde, idi ti. A ja ću odmah posle tebe. Wednesday, hajde. Oh, come on. Jao, ovde nisu spremali oko 100 godina. Nemoj kukati, idi. Ne volim paučinu. O, tu je izlaz. Ali ne može da se otvori. Moramo ići dalje. Šta? Mamice? Pauk? Jao, Enid. To je samo mali slatki pauk. Svaki dan ih vidim. Kakav užas. Hajmo brže. Uj, odvratno. Jao, kako me nervira. Osjećam da su negde blizu.
Aha, evo vas. Pa šta je to? Opet nisam stigla da ih uhvatim. Možda treba da idemo ovuda? Da vidimo. Joj. Pazi, Enid. Gde smo to mi? Oh. Vidi. Je li to naš čuvar? Kako smešno. Izgleda da smo našli njeno tajno mesto. Vidi. Ovo je sportska sala. Nevjerovatno. Od uvek sam volela da treniram. Dakle, je vreme za mali trening. Da, sad ću srediti tu krušku. Ja! Kako teško! Enid, jesi zaboravila gde smo? U zatvoru. I moramo da pobegnemo odavde. Jao, da, tačno. Upravo si. Izvini. Šta radiš? Wednesday, ti si genije. Hajmo ka izlazu. Okay. Hajde, požuri. Joj. Jao, kako si smotana. Našli smo WC. Hajde da pobegnemo kroz kanalizaciju. Ne mislim da je to dobra ideja. Jao. Uj. Odvratno. What's the matter with you? Ne, to je iznad mojih snaga. Ugušit ću se. Hvala, Wednesday. Za malo nisam povratila. Ove četkice za zube mogu nam biti od koristi. O čemu pričaš? Šta? Hoćeš me izazvati na dvoboj? Predaj se, nećeš me pobediti. I ja sam majstor u mačevanju. Eto ti. Jao. Oho, vidi. Pa gde su ove devojke? Tako su male, ali tako brze. To je moja super slika. Kako sam lepa. Odavno nisam trenirala. Jao, samo ne to. Padam. Šta? Kakva je to rupa u zidu? Evo novog ulaza u ventilaciju. Hajmo ovuda. Gde su se sakrili? Eto vas. Wednesday već ovde. Ostavite nas na miru. Eto vam. Hej, predajte se. Šta da radim? Eto vam još. Ajoj. Ovo je bio nokaut. Hajmo brže. Šta? Gde ste krenuli? Stanite odmah. Naučit ću vas pameti. Dohvatit ću vas. Dakle, opet smo stigli u neku sobu. Gde smo to mi? Hey. Vidi, ovo je izlaz. Otvori brzo ova vrata. Pa šta je to? Nešto neće. Treba nam ključ. Let's go. Hajde da ga nađemo. Kakvu smešnu facu imam ovde. Vidi. Izgleda da čuvar nije pojeo čips. Super. 100 puta bolje od suve kaše. Ups. Enid, hoćemo možda potražiti ključ. Da, naravno. Ne vidim ništa. Enid, jel mi se čini? Ili je to uniforma čuvara? Vidi, hoćeš da je probaš? Zašto? Shvatam. Da, tako nas niko neće prepoznati. Da, savršeno. Jao, mamice, evo je. Dolazi. Šta da radimo? Šta to zvecka? Našla sam ključ. Super, svaka nam čast. Hajmo odavde. Nice. Uspele? Da. Imam vas.
Gde su opet pobegli? Šta? Sve je jasno. Našli su ključ i pobegli odavde. Pažnja, pažnja. Enid i Wednesday su pobegli. Hitno. Pa šta je to? Dobro, vidi, helikopter. Hajmo tamo, odletet ćemo odavde. Još nikad nisam letela na helikopteru. To bi trebalo da bude baš moćno. Hej vi, stanite odmah. Hajde, polećemo. Ćao, ćao, sve najlepše. O ne, kako je to moguće?